se vratio, ja pričam Anji i Ani, ne pričam tebi. Ja sam njima dvema rekao, vi ste mi... Ani i Ani. Pa nisam ti se vratio. Pa niste mi vas jasni, ja rekao za ne. Što ona kaže, meni ovo nije jasno i ona kaže, meni ovo nije jasno. Ja njima dvema sam to rekao, nisam pričam Filipu. Izgulilam 5 puta 6 ne mogu. 6 ću ga vrišti, mi tu je to. 2 puta ću ti se nasmati, reću hvala, jeste, tako je. Znači, ko mi dođe sledeći, ja se posveđam. Ne mogu. Ništa specijalno, ne mogu. Par puta izlaza. Ovo nemoj da ne kažete kako znate reality, ili kako želite idete kući, ili kako ne može. Može sve, brate. Sve može. Ti sam radi tu jedan put, ima neki problem. Nije možda se poradi sito. Došao ovdje kod sestre. I onda sve jednim momkom. Se dogovorio pa ću raditi ovdje. Na ulazu, radi u brodarcu, radi jedno dve noći tamo, pa jedno dve noći negde na nekom drugom mjestu. Ja sam ovde sama, ja znam Boru, nema me neko govori, to što Bora ti psuje, to što tebe Bora psuje i to što je mene psovo i nju je psuo, to je, brate, to su totalno neke druge stvari. Znači, totalno neke druge. On je, kako se zove, odreagovao tako, samo da bi ti isprovocirati napraviš sranje. On neće dobiti jedrilje za psovke, ja mogu dobiti jedrilje, ko sam ih dobio i ovo i ono i da me izvalifikuje iz brzama. Pa, to je poenta psovki i sve. Pa da ti isprovocira njemu je to... Pa naravno. I tebe je mogo da isprovocira i uče da ga udariš. Pa malo. Pa, o tome ti pričam. Ja ne znam da li da te sad udarim, da te udarim, da ti jebam. O tome ti pričam. I onda on dobija o tome, ne ti. Ovdje ti je sve kontra. Napolju, ko dobije batine, on je izgubio. Ovdje ko dobije batine, on je pobedio. Kako ne razumeš? Kad već moram bukvalno da ti objašnjam. Pa nemoj dolaziti onda na ovakvo mjesto. Pa da smo znali, ne bi dolazi. Da, ja prva da znam. Pa je Mića rekao da je drugačije raditi nego što je bio. Prvi ću me i sada. Ma ne, je rekao u tom smislu drugačije raditi nego što je bio. U svakom realitiju ti imaš ovako. Ovo ti je sastavni deo realitija. Ovo. Ajde, čekaj, ajde, dobro. Ovo je sastavni deo realitija. Sad ne mogu da... Potpisali ste ugovor, ja sam pratio, gledam klipove. Ja nisam kontrast, ja sam gledao neke situacije. Ja sam stavljam vam, objašavam da ne bi pravili sljedeći put. Ne, treba ti podržim, idi se svađaj, si jebi u mater, udaraj. Pa jebote. Ja imam tu crtu, ali isto tako znam s tvojom življivom govorom. Ja kontriram, ne. Ja vam govorim kako u sljedećoj situaciji da ne odreagujete ovako kao sad. Legenda. Ana, sedi tamo kod govara. Šta su to? Ne znam, uštipci, brate. Ja uštipci, kod mene isto uštipci.